Ćao dragi ljudi, srećna vam nova 2022. godina. Želim vam prvenstveno najviše zdravlja, ljubavi i sreće i uspeha na svakom polju, da vam se zaista ostvare sve najtananije želje vašeg srca i sve što je bilo u ovoj 2021. da pokušamo nekako da zaboravimo, da krenemo u neka nova životna poglavlja i da kreiramo zaista sreću i ljubav oko nas i sa velikom pozitivnom energijom. Ja se bar tako osjećam i nadam se da će zaista ova nova godina i doneti nama svima pozitivne promene na svim poljima. Prvenstveno, najviše bih želela da donese promene u pitanju svih nas i našeg zdravlja i da se zapravo nekako preporodimo u ovoj novoj godini i da zasijamo u punom sjaju na svim našim poljima, da polako ali sigurno ostvarujemo sve te naše želje srca i da jednostavno slavimo život svaki dan, jer kratak je život, zaista na nama je šta ćemo ovom svetu dostaviti. Volela bih da u ovoj godini se svi nekako masovno što više probudimo u toj energiji ljubavi i da širimo ta neka dobra dela, pozitivne vibracije kako bi se zaista svi masovno izlečili. Jer zaista mislim da je najveći lek za sve međuljudske bolesti, razne vrste ovozemaljskih bolesti, da je najveći lek ljubav. Tako da preporučujem što više ljubavi da probudite unutar sebe i da samim tim doprinesete širenju te pozitivne energije ljubavi u ovom svetu, jer to nam je jako i preko potrebno u ovim teškim vremenima koja su iza nas i vrlo se nadam da će zaista ta teška vremena ostati iza nas i da ćemo shvatiti da smo jedni drugima potrebni, da služimo na najbolji mogući način kako bi procvetali u svakom smislu te reči i kako bi dali doprinos svima oko nas da se jednostavno iscelimo i ozdravimo na svim poljima u ovim našim životima. Nemam reči šta bih sve htjela da kažem onako u sekundi, ali osjećam da je vreme promjena došlo i da će bolje vreme doći za sve nas zaista od srca. Iskreno to mislim i želim vam sa takvom energijom i sa takvim pozitivnim mislima zakoračite svaki svoj naredni dan u ovoj godini i pokušate da iskreirate što više moguće radosti, ljubavi, mira i sreće oko sebe. Prvo unutar sebe, pa onda oko sebe. Hvala vam i volim vas. Živeli, jer život je ljubav i ljubav je život. Ćao!